Ja, je bilo to, jo. Kaj je zaraz je več? To je bilo dalo. Dalo je, da ne je bilo. Popustit će ono. Ja, fino reku, ja nisam bogomoljan. Ja. Ja sam kurčevac, ništa. Kaj u meni tata bogomoljstvo, evo te tata še jedan sasvim. Nije ni moj bio. Ja oni ne vjerujem. Ja. Tetka je bila žena umjerenija, tetka je tu dvadla stvar. Koja je tetka? Tetka mijenja što je vrata kod njih. I sad je to zaruda. Ja. Aj jebo ti vode majko svoj. A mene uvali ko neke kraljice peća na lozu. Ja. U naj soba tamo. A sve pokojni. Lado pokojni, Mita pokojni, Sajko pokojni, Tarac sve pokojni. A ti imao mak? Ja, majka pokojna, Mika pokojna, Sina Ljuka pokojna, Ljuka pokojna. Sve pokojni. Ima Dimitrije, ima tetak i on pokojni, tetak je živ. Pa koliko je vas i što vam na prošlo? O jebo te ljepo, ti znaš, šta je, pa ne želi nas jebo vas, to tata, jebo tata, sveća, ovaj rođak nema, brate, jebo ko tebe, ti, ko tebe kaže? Ja ga želio. Pa ja, Gorko teta. Ja. Ko te želio? Ja, a Gorko doć. Ne znam ja se, Gorko je njen čiča, onaj Petar, otac, onaj bogomuljak. Majke jebi, ne znam nikoga, znam nikoga. A ti ja ono nas popom, jel da? Java. I sad je bi ima tu, jel ima Hrvata, no, jel sam šta. Oni sad i mene zetali, sad je i sad tu uvali mene i saju tamo. On su svi posljedali voli kurac i pričaju, a mene uvali i nju ko neke peć krajica, boja, ova za... Počeš biti, počeš biti. Ti se vam stojiš i... Ma ne, zove se, da, sad treba zaru kada pada, znaš se seljaske, da mogu je priča. Aj, evo, prijatelj, saj prijatelj živio, e, stani prijatelj. Znaš, moja je želja da se vjenčaju u crkvi. Ja guram staju, recimo, po piću. Ko je ne govno? Ne, vam jen, zar. Zaru kava. Zar se tu pada. Treba sabije prsti. Sama moli, isto u koči čica mitar. Pazi ovo je ono rođo moj. Dobro je ovo sebe čica, ne znam, jebi rođo moj, ovo zeda, što obavi da... Zboro je ovo, pa ovo je kuda. Jer je vrućo i onako beteć. Ja, imam prcu puna copi. A šta, moja želja ovo da se oni krste. Djeca krste. A ne, galami mjara, galami ovdje je. Aha, reći. Tamo vam opet, dok mene čekaj. Slušaj ovo. Opa. Ova sigla u mene. Jebem ja je u zar. Ja, i ono koje ne tjera u crku, i ono koje ne tjera, eto me jebte, ja izlazim. Ti to. Ko je Josip? Ja idem napoj, vaš jebim. Ma pusti Josipa, bo. I prokuju. Josip u veta, ko će gledaj na zranu. Ona je to crvena, ona je zgora za kuće. Nema ona da iziđe, sad išta gledam za mnu. Reci ma, ko će nek dođi, vam da nazdravimo. Kaka je ovo budala je. Evo, ja, majku. Pol sata, to još tam drka išao za pale, voli me kura, ti sam osuši. Kao mladoženja. Da, osuši. I recimo ako je raspoložen da popuši. Ovo je mora. Ja jebim sa stojim tam drka. E, mora i tu. Drago, imaš. Ja, mora ući, jebi ga. Hoćeš dvije tetka za mene. Aj, ko sine, pa nije treba ono. Ajde ljudi, ajde, ajde, pozdrav sam svo društvo. Ajde, pozdrav sam svo društvo da vi pozdravite sve isto. Da sebe spoštite, da uženite svaka stvar. Ovo sve, nije za moga kaj, nakurat se nabijem, stvar je sa bom.